u epizodi Pasulj a la Mile. Epidemija. Nema struje. Privatizacija. Pa jel može nešto čarvasto? Čarvasto, čarvasto. Nema nikoga. Odveli su ih. Šta odveli? Oteli. Ko najgore kriminalce. Koga? Špiru i Melaniju. U skladu sa programom stabilizacije i harmonizacije Srbije i Crne Gore sa standardima Europske unije, ugostiteljski radnici iz procesa pripremanja hrane bit će na obuci o spravljanju ispravne ishrane u Gettingenu, Limburgu i Gracu u trajanju od 4 nedelje. Evre, vidi ga ovaj. Pravilna ishrana. To je ono, ništa zapruška. Ništa slanina. Ništa krčkanje. Evre, ništa vruć leba, feferoni, beluk, ćevapi. Rožniće, škembiće, mučkalicu. Pa šta ćemo? Da pasemo po parkovima? Da jedem osuši. E bre, da proteramo vruće, ljuto, masno, slano. A što? Jer ako ne doživimo 100, nismo civilizovani. E, smo zaostali. Alo bre, ima bre da živimo koliko mi hoćemo. I kako mi hoćemo. I gde mi hoćemo. I bre, pali ovo. Slike krupno. Živjeli. E, dobro. E, tiho. E, čuti. E, imam novi plan. Evo, danas vam Mile kuva. E, pa neće se ovdje prodavati nikakve bre evropske magle preko leđa gladnog naroda. Neka dođu, neka gledaju, neka prate, nek istražuju, nek njuškaju. Sve ću bre da im pokažem bre. Od pijace do stola. A počeo bi sa pasuljem. Mile, pasulja nema u spisku. Dobro bre, pao, pa nije ovo stočiću, postavi se. Pa nije bre, pasulj smrznuta hrana pa da ga staviš u onu mikrotalasnu peć pa da bude gotov na 2 minuta. Pa da bude na tom spisku. Je li ima kontakt telefon? Ima. Zovi i kaži da ih čekam kod Kalenca. Ajde živjeli. Ajde. Čekaj da sipaš ili? Drži čvrsto. E pa fin. Samo drži čvrsto. E živjeli. Ajde. Živjeli. Ajde. Živjeli. Evo, doviđenja. Privat, doviđenja. Doviđenja. Pa gde ste bre? E, ste poneli sve što vam treba? A? Doviđenja. Hajde. Kalenić pijaca. E, tu smo. Odakle si, prijatelj? Odande. Znao sam. Jeli, ja te pitam nešto. Jel primaš Dina kart? Ko je, bre? To je zamena za novac. U tome je budućnost. Ne znam ja šta ti ne govoriš. Dobro, nema veze. Saznaćeš. Jeli, ovog belog hoće da bude jedno 10 kila. A šta ti misliš, prijatelje? 0-1. Digaj. I ovo je pasulj, ali iz bombardovnih krajeva. Vas iz nos? Pita deda ovaj, jesi ovo kupio od švercera? Hoćeš da se biješ. Na? E, moj prijatelj, jeli? I posle pitaju što je ljuta paprika u Leskovcu. Vas iz Leskovac? Leskovac je srpski Manchester. Tamo mala deca jedu ljute paprike. Lepa ko Beckham, ali nema ko da ih gura. Dobar dan. Dobar dan, Mile. E, Božo, reci. Mile. Molim. Evo, rebarca uvek gleda da budu dobro suva, ali i mesnata. I uvek da ti mesar malo to iseče. Ovako poprično uzduž možeš i sam. Ćemo slajne malo, a... Ova je bolja. Nije suva, jeftinija za pasulj. I kožura dobra. Koji su ti glupišta? Neki finci, došli da prekontrolišu kako se hranimo. Fini su, vole muškarci. E da, kobaje. Kobaje, Mile.
Evo ove suve nećemo. Više čajne, da. Ko su ti za roštilj, Mile, Nikola? Roštiljska. Jeste, ove ćemo mi, Mile, da uzmemo... E, te. Daj o romu, srednje. To će ti, Mile, biti paslica, tri vrste mesa. Ko pica, hvatu stađone. Tako je, Mile. Ako želiš da pomogneš sam sebi, ne samo da mora da znaš gde šta stoji, nego i šta čemu služi. Jel' tako? Ali, bez svinjske masti, ulja, sirćeta, alave, paprike, slatke, ljute, bibera, soli, lorberovog lista, sove bikarbone, ne možeš ništa. Kad se useljavaš, prvo bre to unosiš. I zamrzivač. Zamrzivač zaliha. E tako, evo ide. Jedan, pa u krug, do osam. Evo. Broj 1, svinjsko mesto. Broj 2, ovčije jagnjeće. Broj 3, teleće meso. Broj 4, mleveno za sadno. Broj 5, mesono roštiljsko. Broj 6, živina. Broj 7, pivo. Broj 8, treća kategorija, vrat, grudi, rebra, popletka, trbušina, podlaktica, kolenica i glave. Kako znam da nije tašta? Eto. Ja. Tu se šeta. Svaj. Šta je? Vidi ga, muva. Ajde bre, ja pono nož. Ajde bre, prave muve magarca. Dobro. Pasuj se prvo potopi u vodu da nabubri. Osjetljivi gospodjice vole da ga ostave u vodi preko noći, ali mi, muškarci, nemamo vremena za te nijanse. Dovoljno pasulj prokuva jedno 10 minuta da ga udari bela pena i da se ta voda posle polako prospe. Evo. Onda se zatim pasulj ispere. Evo. I doda se nova voda. Ne valja ga kuvati na jakoj vatri. Što je brzo, to je kuso. To je prvo pravilo domaće ishrane. El tako? Tako je! A kad pasulj provri, uzmemo dve lepe glavice crnog luka, fala, i prepolovimo ih. I oljuštim. E, znaš da ljuštiš luka? Znam da ljuštim luka. I samo ih malo bacimo na vrelu ringlu. Da malo uvate od ozdo. Je li ima nešto lepše od mirisa pečenog luka? Što plačeš? Je li od lepote ili od tuge? Od lepote. Je li ti kažem? Zatim, dodamo šargarepu, ovo belo što nikad ne znam kako se zove. Paškanac. Je li ti kažem? Paprike, šilje, babure, setkane ili cele i, za malo da zaboravim, par